Poštovani gledalci, dragi prijatelji pokraj malih ekrana, dobar dan, dobrodošli. Još jedna nedelja popodne u emisiji Tabloid kod Nataše i Saše. Ja sam od jutro sale sve stigla, bila sam redna. Kuvala rimflesh, supa. Od šest ujutru. Od šest ujutru? Moću u šest. Od pet, to se krčka 4,5 sata. Tako da sam kod kuće sve podmirila, ostavila fino za stolom moju porodicu, duževo u ručku i došla malo da se družim sa vama, Saletom i našim gostima. Da predstavim moje izuzetno harizmatične goste, ja bih rekao bojemska strana u tabloidu NS Vuk Bojović i Milutin Popović Zahar, izuzetni domaćini. Zahar mi je svirao kad sam bio u njegovom domu, a Vuk mi je pokazivao lepote Zoološkog vrta. Moj sin je oduševljen. Te ćemo malo vidjeti o tom hedonizmu, o boemi i da li to još postoji. A dobro, pa onda šarma i dobre muzike neće manjkati u današnjoj emisiji. Sa leve strane, bar kada smo mi ovako iz našeg ugla, Aleksandar Edi Milošević i Tanja Banjani, naša draga prijateljica, novosađanka nakon puno godina, moram reći, nanizala bez albuma i onda nove pesme. Pričat ćemo o svemu što naši gosti rade i nedeljom. Evo, pošto je Tanja moja draga gošća, da vidim da li je ona skuvala supu od jutra. Otkrićemo i tu Tanju. Nego kaži mi, kada je u pitanju gospodin Zahar, koja je tvoja omiljena pesma? Kada je Brena u pitanju. Kada je Brena u pitanju, imamo sada ono malo reportažu sa Breninog koncerta. Koja je tvoja omiljena pesma? Pa vidi, kada je Brenin repertoar u pitanju, ne mogu da se odlučim, zato sam uživala na njenom koncertu u Areni, ali ja kada je Zahar u pitanju, volim ono od Vardara pa do Triglava. To verovatno ova mlađa publika i ne zna. Ili Živela Jugoslavija. Da li bi mi mogli u nekom soul ritmu da najavimo to, a on kaže Čačak, Čačak, Čačak. Nećemo to vidjeti, jer su novinari imali pravo da snime 15 minuta reportaža sa Breninog koncerta. Ili Duge noge za igranje, za svakog nešto. Pa što ti voliš te Duge noge? Ja volim ovog Mileta što voli disco. Hajde da vidimo kako je na Breninom koncertu. Dakle, ući slobodno, posle Zaharove pesme su došli pred kraj koncerta kada novinari nisu mogli da snime, ali zapravo to estradno seme posejano ovde u Novom Sadu gde je Brena svirala u Lira šovu i naravno pojavio se Zahar i sve delovalo kao smehotresna olimpijada i eto dva puta takva vam je estrada. Zahare, dobrodošli. Hvala lepo. Zvuče, dobrodošli još jednom. Nego ajde mi sad, sve o Breni smo ispričali u ranijim emisijama, ovo smo videli šta je fenomen. A i pamtimo Brenu, on i ja bar, ovi mlađi možda i ne iz tog perioda. Ja malo bolje, ti malo... Ali ja imam trik pitanja odmah za početak. Zahare,
pošto ipak čovek ovde koji obožava životinje i zoološki vrti u pitanju, da li vi imate takozvane zoo pesme? Citiram ja biser s jedne Brenine ploče. Snela koka jaje. O čemu je tematika te pesme? To je koka snela jaje, to je jedna Brenina bila. To je vaša pesma. Da vam kažem, ja sad neću da govorim o prošlim zvezdama. Što sam napravio? Napravio sam. Imam sad novu zvezdu. Mogu samo da otkrijem kako izgleda, zanosna je, obožavam je. I sad ću da napravim jednu pesmu, samo ako Vuk dozvoli, pošto mi on pozajmio tu zvezdu. Evo je. Evo. Malo, da bi... Dozvoljeno ti je. Dozvoljeno. Ja, to nije sami Vuče, kaže. Nije, nije. Posle ćemo pričati koji je, dakle, majmun u pitanju. Evo, mogu ja pokazati. Da. Znači, može slobodno da se pokaže koji je majmun u pitanju to. Ima pesma jedna u rock muzici, Majmun radi što majmun vidi. Ako se sećate, ovo je pesme, grupa Japa. Japa. Japa, čini mi se da je pevač iz Splita. Ovo je majmun Žika. Žika. Muškarac? Žika, jeste. Ja onda neću to da pravim. Ne, ne, pa... Ja Žikici hoću da pravimo Žiki, brate. Pa dobro, ima ovaj, on ima sestre tu, nekoliko sestara, ima Moniku, jedna se zove Monika. Molije, dobro. Jedna se zove Olgica i jedna se zove Zorica. Što misliš, Vuče, da li bi se moglo od neke od tvojih životinja napraviti preko noći zvezda, estradna zvezda, u smislu... Ne mislim pevačica. Kad bi je Zahar uzeo po svoje, ja mislim, bez ikakvih teškoća. Pa ti znaš da sam jednom izjavio, kad bi Buva umela da obuče mini suknje, bi od nje napravio zvezdu. Jasno. A ti si napravio zvezdu sam od sebe i od svojih životinja. Ja ti se kunem. Pravili smo zajedno, oni od mene. Ovo je Beli Lav, jel tako? Jeste, Beli Lav. Evo, imate priliku da ga vidite u jednom od sedam zooloških vrtova, valjda, kojih ima u svetu. Ili manje još? Pa ne znam koliko ima, ima sad malo više, čak i moji lavovi krase neke zoološke vrtove. Evo, to je lepota u kojoj sam ja zaljubljen kad sam ga video. Jeste napravili neku pesmu o lavu? E, imajte jednu pesmu, kad smo već pesmama o životinjama. Da. Za Doris Dragović, kad je pevala u grupi More, ste tigricu napravili. Tako, jes. Staš? Jel može životinja da bude inspiracija za pesmu? Kako da ne? Vuče, buvo. Kako ne može, ma dobro, ali pazite, jednu od najljepših pesama na svetu napisao je William Blake, jedan engleski pesnik, pesmu o tigru. To je fenomenalna pesma, otprilike glasi ovako: tigre, tigre, ognju moćni iz dubina šuma noćnih, čija ruka, čije oči sklati tako strašan stoči, i tako dalje. Veliki slikari su slikali upravo tigra. Eugen Delacroix napravio bezbroj, ne znam tamo, slika sa tigrom. I da ne nabrajam, kako ne, životinje su uvek inspirisale ljude i mislim da je tigru nepravično uzeta titula cara životinja i data lavu. Volim lavove, ali ipak je tigar. A ja znam kako si dobio ime. Kako? Kad je bio na ivici da ponavlja drugi raz gimnazije, onda mu je njegov profesor rekao: Vuče, Vuče, Bobolenja. Tako je bilo? Potrebno. A čini se, sve to gledam i kod dece u vrtiću, kod ovih poznatih ličnosti, ime Vuk svakako daje odrednicu osobe. Kako ne? I nemamo ni jednog Vuka, da tako kažemo, i u istoriji, i u životu. Sve su nekako specifični ljudi. Koliko je vama vaše ime profilisalo karakter? Taj jedan možda i menadžerski odnos prema životu. Moje pravo ime nije Vuk, nego Vukosav. Vuk. Ali su me... Predvideli su i onda su me zvali tako, ne znam. Niste zvali Vukosava? Ne, imao sam jake argumente da to ne čine. Mogu si ugeći, da ste kao Muppet Show, ja ne znam šta će voditelj raditi tabloida. Kao Muppet Show, ona dvojica. Inspirativan, majko. Znam, zato sam vas izvao. Sam se dogovorio da odemo u gej paradom, kaže, kako ću kao Vuk? Nisam znao da on Vukosa. Vukosava, to je lakše. Ne, prvo on je insistirao da idemo, ja sam se gnušao toga. Jesi tako, dobro. Da će da me stave na tamo... Crnu listu, dobro. Kažite vi meni, znači, ili vam Vuk odredio to ime karakter? Kako ne? To je zaista tačno. Mislim, ko neko ima mlako ime, ne znam, ajde sad neću, bojim se da ne povredim nekog, teško je živjeti sa takvim imenom. Evo recimo Zahar. Zahar, da. Što znači to ništa? Šećer? Ne. Šukar? Šta znači Zahar? Zahar je konspirativno ime za prinudom upravnika zoološkog vrta.
Dobro, to je... Jer ja, ako budeš nastavio da me ovako zavitlavaš, bit će tvoj prinudni upravnik. Upravnik, dobro, to je... Ja bih voleo to. Posle čega će prestati postaviti. Vidim ja da je ovo kao iz The Muppet Show, one dvojice zanimljivih... Dva starca. Pa dobro, ja nisam vas rekao, su oni jako duhoviti uvek. Ja odmah predlažem, posle ću vas pitati za vaš taj angažman u televiziji. Bilo bi super neku emisiju da osmislite vas dvojica, da komentarišete neke događaje i da pevate. Bilo bi super. Nego, ajde zapravo da vidimo kako se zapravo Zahar snalazi u Beogradskom zoološkom vrtu i kakvu je našao vezu između životinja i naše estrade. Ali pre toga, dozvolit ćeš pola sekunda. Vuk i ja smo izuzetni prijatelji. On ima jedno mesto koje je najlepše mesto u Beogradu, to je njegov jedan mali kutak, to je tako kao bar neki prošireni. Tu sede oni njegovi vrsni prijatelji i tu se do suza smeje svake subote, bar ja. Subote i nedelje, da. I subote i nedelje, da ljudi koji imaju stres odlaze zdravi. Zato je ovaj odnos među nas ovako pristojan. Inače, ja Vuka ne samo da cenim kao umetnika, izvrsnog vajara i čoveka, nego kao jednog dalekovitog stvaralaca, jednog čoveka koji je nišćega iz jedne rupe na Kalemegdanu stvorio uzoran zoološki vrt. Pa ja pravi menedžerski duh. Ma što ga prekidate? Toliko mi godi uho. Jel godi? Miluje mi uho. Inače, kao čovjek dosadan u Božju matu. Ajde, idemo dalje. Dobro, ajde, vidimo prilog Beogradski zoološki vrt i kako se Zahar snalazi u njemu. Insert iz emisije Dokolica. Kao što vidite, nalazimo se u jednom specijalnom reality show. To je Farma, a ovo su učesnici u Farmi. Ne bih hteo da ih imenujem, pošto ih ima više. Samo su ove mnogo bezopasnije od onih u Farmi. Ne ujedaju se, ne znaju da vređaju jedno druge i niko ne zabranjuje da ujedu. Ali, evo, ova je prva. Ona je tamo druga, ona je već spava otprilike, inače je pevačica po zanimanju. Ova ovde, vidite što je u obliku slova O. E, to će biti velika zvezda kad se probudi, za jedno 20 godina. Mu nikad neće, ne znaš. Nećeš. E da, aj zdravo. Tako. Gledajte ovoga. Ovo je rock pevač. Gledaj. Ovo je pravi, čitav show. I dakle, za sve gledoci koji napišu mail tabloidmonkey.rtv.rs, dakle, sugestija za goste, ko bi vam bio zanimljiv, vidite u emisiji Tabloid. Vidite, gospodin Bojović doneo nam je i DVD, ove lepe, iz koga smo koristili ove lepe kadrove, i knjigu koju vidi već ekipa je toliko bila zainteresovana da vidi koje se sve vrste i primerci nalaze u vrtu Dobre nade, Beogradskom, tako je to lepo rečeno, vrt Dobre nade. Nego ja bih samo i zamolio bih ovaj režiju da krene sa pokrivalicom, da vidimo šta vi izdvajate od životinja, da je naš zoološki vrt specifičan. Pa evo šta izdvajam. Ja sam došao na neku ideju koja je, čini mi se, dosta originalna, pošto je Beograd beli grad. Ja sam počeo da nabavljam bele životinje. Prvo sam nabavio neke bele golubove, pa sam nabavio bele paunove, pa sam nabavio, ne znam, bele ove, bele one. A onda sam na veliko čudo i čak i na moje iznenađenje, zahvaljujući dobroti jednog našeg biznismena koji živi u Južnoj Africi,
dobio na poklon bele lavove. O tom sam mogao da sanjam i Beogradski zoološki vrt je prvi u Evropi, ne, u Evropi, Aziji, Australiji i Južnoj Americi imao bele lavove. Znači, pre nas su imali samo Afrika, gde im je postojbina, i naravno imala je Amerika, nekoliko njenih vrtova. Sada mi imamo bele lavove i imam bele tigrove, i imam bele zmije, i imam belih, ne znam, masa životinja da ne nabrajam. I gde god čujem da u belom svetu ima neka bela životinja, ja pokušavam da je nabavim. To su sve greške prirode, ali za zoološki vrt to su ovako prave stvari i ljudi to vole da vide i upravo dolaze zbog toga. Jer postoji neka životinja, kao što je nekad bio majmun sami, o kome ćemo pričati kao medijskom događaju, da kažete, eto, ljubimac je publike, dece koje dolaze, da se neko ovako izdvojio od životinja? Sam je bio bez konkurencije. Bilo je medijskih zvezda, bio je Tigar Cezar, pa je bio Vuk Dorijan, pa je bio Vuk, ne znam, Grej, pa su bili, bila Keruša Gabi, pa je bio Moša, čuveni bulterijer koji je bio čuvar tog blaga koje smo mi isticali godinama. To je kao pećina Sezam, zoološki vrt, i on je čuvao to, kao što je Anubis čuvao svet umrlih i tako dalje, tako on čuvao. Naravno, on je pokojni, od svoj vek je odživeo i sahranjen je, ja imam u vrtu i aleju velikana. Tu je i Sami, tu je i Moša i tako dalje, te velike zvezde. Posle toga sam ja splasnuo i posle Samija je besmisleno paviti medijsku zvezdu. On je napavio sebe, a napravio i mene medijskom ličnošću. Tako da smo nas dvojica išli uzajamno, on me ostavio u jednom trenutku, umro od jedne banalne bolesti, od infarkta creva, od kojih retko, a to ja nisam do tada čuo. Elem, jedan tromb mu je začepio, jedan krvni sud na tankom crevu, nastupila je nekroza za jedno 30 cm za kratko vreme i on je otišao negde na Bogu na ispovest, ali možda u nekoj inkarnaciji se sretnemo opet na dvojice. Zahara, ja moram vas da pitaš za vaše duhovite štos pesme. Sad je na YouTube-u hit pesma Lepe lane, Vanzemaljac pravi je muškarac. Vi ste opevali E.T.-a. Kažite vi meni, E.T. je bio junak naše mladosti i našeg detinjstva. Otkud vama? A boga mi i Lana. I Lana. Lana je bila prva domaća Merlinka pre Tajče. Otkrite vi meni, recite, ideju da opevavate Vanzemaljca. I na kraju poenta pesme, njen Vanzemaljac, to vam je Bosanac. Bosanac. Tako je to, Zahar opevo. Kako može Vanzemaljac da se opeva? To mi nije jasno. Pa, tad je bio film upravo snimljen, onaj E.T. se zvao. E.T., jeste. I pošto je Lana bila malo polenja da uči tekstove, onda je lako zapamtila to E.T., ja E.T. Bosanac pravi je muškarac. I mislio sam da neke žene treba da imaju pesme koje uveseljavaju narod. Ja imam često čulo da osetim na dolazeće neugodnosti, čak elementarne nepogode, da ne govorim ratove. I u samom predvorju, u sumraku bivše Jugoslavije, ja sam osetio neko zlo u vazduku da se približava, kao što njegove životinje osete kad će oluga. I onda sam hteo da razveselim narod, počelo je sa Lepom Brenom, i te pesme Dan danas ona zatvorila, to niste rekli, taj koncert sa mojim pesmama. Da. Publika je reagovala tako da je to bio Urneves koji je bio u sali, mogu je to da vidi. A Lepa Lana je htjela da imitira po svaku cenu da bude druga Lepa Brena. Ja sam rekao, možeš samo ako pevaš nešto što će nasmejati ljude. Jer ako nasmeješ ljude, kupio si ljude. Ako ti pevaš nekakve pesme koje liče na opere i operete, to slabo će da ide. Naravno, ako nemaš za to štofa. Recimo, naša gošća, Tanja, ona ima i za džez i za pop muziku uređeni što s kojim peva i tako obstaje. Međutim, Lepa Lana je lutala kojim će stilom i onda sam se ja setio da napravim jednu blesavu pesmu E.T., E.T., ja E.T. ne sanjajući ništa drugo osim da će skrene pažnju. I ona je skrenula pažnju s tom pesmom. I sad klinci to ovako na YouTube-u, jedan od najgledanijih klipova, ide u milionska gledanja to. Međutim, ja želim ovom prilikom, sad ćemo vidjeti izbor Zaharovih hitova.
Mi jako imamo kokošije pamćenje, pričat ćemo poslu o tome i kao narod i ne poštujemo tradiciju i tako dalje. Ja sam odabrao Miroslava Ilića, odabrao sam Stanišu Stošić i Vasiliju Radojičić, pre svega Miroslava, jel, kao velikog pevača, da čujemo jednu lepu pesmu njegovu, a posebno Vasiliju i Stanišu, da se setimo velikih umetnika, a tako smo skloni da zaboravljamo. Molimo da vidimo prelepe pesme koje je komponovao Milutin Popović. Zahar, jedan kratak miks. Imaću snage da volim i kad ostanem sama. Vino toči, ma vino ne pije, srce ima osjećanja krije. Usne ima, al koga da ljubi, kad si s drugima ja mladost ljubi. Vino toči, ma vino ne pije, srce imam osjećanja krije. Usne imam, al koga da ljubim, kad si s drugima ja mladost ljubim. A ja sam plakala za lepotinju, mamo, za koštanu. Nije bilo mesta za Ivanova korita, koja su sada definitivno najveći Evergreen Zaharov hit, ali ovo je namerno bilo iz arhive televizije Novi Sad, sećanje na velike umetnike, ali mi opet red sete, malo kad se setimo ovih divnih ljudi, čujemo pesmu Red humora. Svi ćemo vidjeti šta se dešava na fudbalskim utakmicama, nećemo se baviti našom reprezentacijom. Volite li, momci, fudbal? Ja ne više. Ne. Pa je igrao fudbal, pa ako ga on ne voli, ja ga nisam igrao, pa evo ja prestajem da ga volim sada, posle, zašto smo reprezentaciju preskočili. Da, preskočili. Pomenuti. Pa ja imam nešto... Razlog, i verovatno će biti mnogo, mnogo ljudi koji neće više voleti fudbal posle svega ovog. Ali ima nešto što može Zaharu da bude inspiracija za neki budući hit, ja namerno za to puštam ovaj prilog. Razni ljudi se pojavljuju, pa skidaju donji veš na fudbalskim utakmicama, egzibicionisti, pa ih jure, pa neke dame skinu grudnjake, pa ulete u publiku. Ja ne znam kako je to ludilo u navijačima, ali tu je kolega Mirko Slokar, a ja dajem ovaj prilog, pošto ste vi i opevali decu preko interneta u pesmi Janka Kotoranka i Vanzemaljca i Duge noge za igranje i Koka snela jaje i Jugoslaviju i Novi Sad ste opevali 100 puta. Evo tema, da li će fudbal moći da... I Sneki je, Bože, pevalo. A imate li to da žene skidaju? Ima li cenzurisano? Da zavolim fudbal odmah. Vidjet ćete šta imamo. Molim, prilog YouTube fudbal. Uglavnom ste svi vi upućeni u najvažniju sporednu stvar na svetu, da ne kaže svi smo mi fudbalski selektori, to jest u fudbalu, tako. Doduše, neko se previše razume i prati, a ostali se razumeju, kako bi naš narod rekao, kao
recimo Ivica i Marica, je li tako? Više Marica nego Ivica, no, slažem se da neko voli da prati, ali baš toliki fanovi da budu i to u celom svetu i šta mogu da nam prijede na svim tim dešavanjima, utakmicama i ostalim stvarima, da ne bih ja puno pričao, pogledajmo prvi prilog za danas. Specijalni momenti postoje i u fudbalu. Ne verujete? Nisam ni ja verovao dok nisam pogledao. A vama prepuštam sljedeće video kadrove. Zanimljivo, dakle, na stadionima, naročito među navijačima, bila, probala, videla i što bi Vrena rekla, deka Debora, te više nešto mi se ne mili da idem da navijam. Ne znam za Edija i Tanju, da li stižu da idu da navijaju, koliko znam, Edi redovno trenira, pa sad za navijanje nema veze, ali tako? Bez publike. Ali bez publike. Ne, stvarno, ideš redovno u teretanu, bez godina. Biši sportista jeste, između ostalo, tako da sam navučen na tu aktivnost i naravno, plivanje, rekreacija, rekreativno. Aha, a Tanja? Trčanje i tako. Tanja, zumbu? Ja sam se sada aktivirala, moram priznati, dugo vremena sam onako bila ustajala, ali sam se sada aktivirala pre svega zbog moje staše, zajedno smo krenule, tako da, zato što je njoj neophodna u tim godinama, a i meni je, mislim, neophodna u mojim godinama. Osim toga i blizu mi je. Pa samo strčiš? Jeste, te samo strčimo, tako da, eto, sad smo to krenuli. Interesantno je skroz. Evo nama kopče, kada smo već kod sporta i nas omladine, da popričamo o tvojoj drugoj funkciji, da kažem nekako, zaključujem da ti je sad ovo više hobi, a ono primarno ili grešim. Inače, Tanja Banjanin, pretpostavljam to znate, pomoćnik pokrajinskog sekretara za sport i omladinu, i baš je vredna. Evo, već šesta godina.
Pa jeste, 6. godina, tačnije ja vodim sektor za omladinu. Dobro. Za nas, omladince. Jeste, za naše omladince. Sad kako je formirano, sad je već i ministarstvo za omladinu i sport ima 3-4 godine, tu su se zaista pokrenule stvari u tom sistemskom smislu. U principu, kada me pitaju šta je to omladinska politika, verovali li ne, ima i dosta koji kao šta je omladinska politika, pogotovo ako su negde naša generacija ili starija, onda ja kažem, verovatno pamtite vremena dok je Tito bio živ, kako je funkcionisao taj sistem od pionira do omladinskih organizacija, omladinske funkcionere su bile face, to se ja sećam, mada nisam tada bila jedna od njih. Ali u principu sada to pokušavamo da postavimo i uspećemo. Vidim ja da si ti u to ušla onako baš detaljno i da se dobro snalaziš, dobro plivaš, dobro ti ideš. Pa ne, ja šta god radim, trudim se da radim do kraja i da radim ozbiljno i da radim ozbiljno. Na svaki posao na svoj način, ali da radim najbolje što umem, a onda to obično ima rezultata. Pa dobro, da li sam u pravu? Da li je, dakle, pevanje, muzika, ljubav i više sada hodi? Jesi, jesi. U pravu si i zbog ritma života, ovo je svakodnevni posao, tako da mi i manje vremena ostaje za ovo drugo, a i nekako, negde kad sam se profesionalno bavila samo muzikom i čeznula sam za ovim vremenima, kao kad bi mogla da mi to pevanje bude baš iz mog ćeifa. Jer vrlo često kad živiš samo od muzike, nekad moraš da praviš neki kompromis. Da li je to muzički, da li je to cena, da li je to mesto, ali negde moraš i onda to počne, mene je to počelo da opterećuje. I uplašila sam se da moja muzika, bavljanje muzikom gubi smisao. U jednom momentu sam zapitala, čekaj, šta ti radiš? Imala sam utisak, najmanje pevam, a sve ostalo je da svirka, da organizujem bend, da napravim probe, da dovučamo instrumente, da kombi, da dođemo, da se namestimo, da upoznam gazu, onda opevam. Sve je ta muzika. Pa ne, imala sam utisak da mi je muzika gubila zbog toga. Da previše drugih obaveza oko same. Onda opevam, tu uživam ta 2, 3, 4 bloka, već koliko se radi, i onda opet. Da razgovaram s gadom, da mu izgledam sa gazom, da mu izvučem pare, da se spasujemo, da stignem. I onda sam se pitao, čekaj, stani. Pa zato što na nastupima fakat ja uživam. Ali nije mi to dosta, hoću više. A ovo me opterećivalo. I onda sam sebi rekla, čekaj, ćeš da menadžerišiš, onda batali to, pa menadžeriš, pa bar zaradi nešto od toga. Pa šta, baš da se isplati. Evo, Eri, pa više od 25 godina funkcioniše sa ljudima u novim spomenarima. Doduše, pričat ćemo do kraja emisije i o nekim projektima gde si uplovio sam, kao Aleksandar Edi Medošević. Ali ajde sad samo da se zadržimo. Živo me interesuje da mi kažeš svoje utiske. Nismo se videli od maja meseca. Izađi iz moje čaše nešto što svi pevušimo u spomenare na koncertima, na vašim nastupima i mnoge pesme. Lepe, evo ja sam dobila. Pa ima sa tome već više od pola godine on disku, Novi spomenari, najbolje i najveći hitovi, tako je. Vidjet ćemo jedan lep snimak sa koncerta iz Doma sindikata. I ti ćeš nam sad preneti onako utiske. Mi smo naravno uživali iz publike. A kako je bilo na sceni? Bio je i Zahar između ostalih. Da. Koncert je bio zaista sjajan. Ajde da ja pamtim još emociju, pošto se naravno doživljaj povukli na mesto gdje treba da budu. Sjajna komunikacija s publikom, zato što su nas prosto željni u toj ulozi. Bila je sjajna poseta, moram to da kažem, jer je u maju kalendar bio, ne znam ko nije bio, od Stinga pa gore, dole. Ali ja sam negde znao da nismo koncerte par godine priređivali i bilo je zaista sjajno. Zahar je bio naš inače veliki prijatelj i saradnik. I on je bio gost od Žila, Senka Panić i Jasmina Čedović. Domaćin je bio Aljoša Vušković. PGPRT su kompletno stali iza mene, iza Novih spomenara. I zaista sjajan koncert snimili. I eto, to je bio početak, a sad smo krenuli sa tom nekom, pojačali koncertnu aktivnost. I lepo ide, mogu da kažem da lepo ide. Dobro, a šta vam je ono neka namera za budući period, ovaj bliski, da kažem, jer čujem, a to i publici sad ćemo reći kasnije, da si baš aktivan kao sam i kao solista. Šta je Novi spomenari? Da li funkcionišu, jel ti sad ne napuštaš Nove spomenare? Ne, nikada. Mi funkcionišemo tako, zato i opstajemo. Pa bukvalno smo muzička radionica.
Znači, svaki od nas, jer smo atipični, imamo tri muškarca koji su solisti. Zoran Tešić, Saša Medošević i ja. I veliki broj muzičara koje sam ja na kraju na koncertu i okupio, koji zaista sviraju. Nas je teško i predstaviti, a samo uz takve muzičare smo opstajali sve godine. Ajde kažem da skromno povučem paralelizm ću nas i Sedmorice mladih. Nastavili smo, oni su nam bili model. Dobra pesma i gradska ime. Prosto smo se svuda pojavljivali i na Budanskom festivalu par puta gdje smo jako osvojili dobro, čak četvrto mjesto, pa na Sunčanim skalama, pa na Moravskim biserima, pa na Beogradskom proliću. Bili ste baš aktivni. Da, nismo se nešto mnogo utrkivali jer smo mi radili nevezano za diskografiju, jer smo onako nekako, ajde kažem, uvek pravili dobru komunikaciju, show grupa smo, pevamo na više stranih jezike, gledamo da budemo zanimljivi, tuđe, svoje. Ovaj koncert je, moram da kažem, bio 80% naših pesama. Eto pa da, novi spomenari, ja ću vam pokazati kako izgleda disk u slučaju da ne znate. Pa eto da preslušate, ima divnih 18 pesama. Mi ćemo danas čuti, da, evo ovo je disk, mi ćemo danas čuti Tiho, tiho muzičari. Ja sam insistirao, jeste pesma koja je nekako... Koja je izašla i na bisi, na koncerti, jeste, tako baš je lepa i dinamična i u duhu je. Kapanskog svirača, izađe iz moje čaše, ne pesmu Tu ti si kao vino, bio sam pozvan. Mnoge pesme koje su ostale sve ove godine. Evo, ja ću zamoliti, dakle, Aleksandra da izađe na scenu, otpeva nam pesmu Tiho, tiho muzičari, a nakon toga vidjet ćemo jedan predivan prilog. Sale i ja smo uživali dok smo ga montirali o Đavoljoj varoši. Ako se sećate, ovo fantastično mesto se utrkivalo za 7 svjetskih čuda, nismo do duše uspjeli, ali vam svakako preporučujem da odete. Evo šta, kakve legende prate Đavolju varoš, ali prva pesma. Misli moje dimom kruže, još jednu bih čašu hteo, al šta vredi, zadnji gosti otišli su, ne služimo više druže. Al šta vredi, zadnji gosti otišli su, ne služimo više druže. Uspomene davni dani, mladost prođe u kafani, srcu kraje već krvari, dani su mi odbrojani, tiho, tiho muzičari. Uspomene davni dani, mladost prođe u kafani, srcu graje, već krvari, dani su mi odbrojani, tiho, tiho muzičari. Jednu čašu hteo, da noć ova duže traje, al šta vredi, nema vina, popilo se, ne služimo više druže. Al šta vredi, nema vina, popilo se, ne služimo više druže. Uspomene davni dani, mladost prođe u kafani, srcu kraje već krvari, dani su mi odbrojani, tiho, tiho muzičari. Uspomene davni dani, mladost prođe u kafani,
srcu kraje, već krvari, dani su mi odbrojani, tiho, tiho muzičari. Uspomene davni dani, mladost prođe u kafani, srcu kraje već krvari, dani su mi odbrojani, tiho, tiho muzičari. Uspomene davni dani, mladost prođe u kafani, srcu kraje već krvari, dani su mi odbrojani, tiho, tiho muzičari, tiho, tiho muzičari. Kogod krene do Đavolje varoši, zamisli je tako na svoj način. Jer do stvarne u svojim mislima može da uobražava i opipljivu stvarnost na 27. kilometru jugoistočno od Kuršumlije. Ili da od srpske prestonice Beograda punih 288 kilometara raspravlja sa sobom ko je to mogao da je tako nazove. I sve u nedogled dok okom svojim potvrdi kako je ovo čudo čudnije od onog koje je mogao jedino u snu da vidi. Živimo na Novom Zelandu i Novi Zeland ima tako nekih interesantnih čuda jedinstvenih u svetu, ali ovako našto nemaju. I pogotovo ove stene koje prosto niču, nestaju i stvaraju se ponovo, to apsolutno mislim da niko nema u svetu. Priroda je ovde više od čuda. Zemljane figure smeštene u dve jaruge, Đavoljoj i Paklenoj, dopunjuju se drugim nesvakidašnjim znamenjem, sa dva izvora kisele vode visoke mineralizacije. Ovo je vrlo impresivno mesto, sjajno izgleda. Ovako nešto prvi put sam video u životu, prvi put sam doživeo. Video sam i dosta interesantnih momenata dok sam pešačio do ovog mesta. Ipak, pre svega pitanje, koja je to istina najbliža stvarnosti o nastanku Đavolje varoši? Čudo prirode ili delo đavola? Jedno je sigurno. Najstariji žitelji pamte naziv Đavolja varoš. Nije to varošica života, već varoš čuda. Sa 202 zemljane figure raznih oblika i dimenzija, visokih od 2 do 15 metara. Nisam očekivala ovako impozantan predeo kakav nigde nisam videla. U svetu se malo zna ovome. Srbija me iznenadila vrlo prijatno i reći ću svima da je posete. Legende su jedan od dva načina da se pojasni nastajanje. One su priča kroz vekove, zato su različite. Pojedno i nekada davno ovde su živeli verni ljudi. Jednoga dana đavo im spremi svoju vodu. Omađijani njome, ljudi zaboraviše na rođačke veze, rešiše da učine zlo, da venčaju brata i sestru. Zlu nameru pokuša da spreči dobra vila. Ona što i danas priča se kontroliše ovaj kraj. Ne uspe vila da ih obuzda, ali njenu molitvu, pre nego što mladenci pristupiše venčanju, usliši Gospod. Dunu jak vetar i okameni svatove i mladence. Druga legenda slična prvoj. Dve familije pošle su po istu devojku. Ne mogavši da se dogovore, izbi svađa.
Vila ne uspe da spreči sukob, ali svevišnji posluša njen vapaj. Da ne bi došlo do krvoprolića, pokameni dvojicu mladoženja i svatove. Tako kaže legenda, a nauka, prostor živopisan sa figurama surovo legendarnim. Svaka sa kamenom na vrhu kao kapom na glavi. Kako su nastale, kakva ih sila pomera, kako se s vremena na vreme skraćuju, produžuju, nestaju, pa se ponovo pojavljuju. Nauka to sve vidi kao posljedicu erozije i atmosferskih uticaja. Istinito, ali stvarno, neverovatno. Putovala sam kroz mnoge zemlje. Posetila sam mnoga mesta koja su impozantna, ali ovo je nešto što nisam doživela do sada. Vrlo sam iznenađena. Radionica Simbol. Prepoznatljivo. Na Paliću, na prostranom imanju, u senci bagremovog šumarka i voćnjaka opojnih mirisa, etnopark Majkin Salaš priča nam priču o starim, dobrim vremenima. Etnopark Majkin Salaš, kao iz bajke. Dakle, putopis, redovna rubrika u tabloidu NS, trudimo se da bude ovo kao neko nedeljno popodne koje znamo iz leksikona i mitologije u IRT mreži, kad je bilo red svega po malo, malo i da se edukujemo. Ali mi je to Zahar, koliko je čovjek proputovo rekao da postoji na Fruškoj gori nešto što ja nisam vidio. Šta nisam ja vidio, gledam, Zahar? Pa za razliku od tebe, ja gledam televiziju Vojvodina. Pa dobro, pohvaljujem. I neki dan sam video da čovjek ima dvorište jedno i u njegovom posjedu postoji neki potočić koji pravi vodopad. Dobro. To je mali Njegarin vodopad u sred Fruške gore. A to je toliko lepo da stranci dolaze da to vide i ovaj ih velikodušno pušta da prođu kroz njegovo dvorište. Ja nisam znao da na domak Sremskih Karlovaca i Novog Sada postoje nešto što ti ne znaš. Kaj je Zahar zaljubljen u Novi Sad, toliko je pesama spevao u Novom Sadu, izvolite. Pa jeste, ja sam hteo da se stavim na njegovu stranu, da budem njegov advokat ovog trenutka. Bilo bi divno. Gospodine, Zahar, vi preterujete. Pa on neće da zaviruje u tuđa dvorišta, da nije on Zahar. Bravo! Pa da, ja dobro, jesam dobro zvonio to. Upravo to. Momci, hoću ja vas nešto da pitam. Da li ste vi krali hleba nama voditeljima? Moram da kažem da ste bili odlični voditelji. Zahare, u onoj autorskoj emisiji na televiziji Košava Happy, vi ste na Art televiziji bili autor dve emisije. Posebno mi se svidjela ona emisija Art Bojem je u kafani. Imali ste goste, boli glava, uši otpadaju. Što bi klinci rekli. Čak mislim da sam imao i da su bolje emisije bile Art Zoologije. Dobro. I da sam tu imao mnogo bolje goste nego što sam imao u Bojemijama, mada i u Bojemijama. I ne se verovati da sam ja napravio 750 jednočasovnih emisija. Više tabloide, ja sam mislio sam rekorder u državi Srbije. Ja imam 600 i sad... Pa stići ćete me, ali ali ja sam, ja ne znam koliko, 14 godina, 12-13 godina, koliko li radio. I to je jedna cifra dok čovjek izbroji do 750, to je veliko. A da biste sat vremena, kad bi to ja gledao u kontinuitetu, trebalo bi mi mjesec i ne znam koliko dana, dan, noć da gledam. A jeste imali muke s gostima, Zahar, je li bilo neko da neće da se odazove, da su zaboravili? Kako je bilo to dovoditi goste, raditi ovaj naš posao? Baš me interesuje s vašeg ugla. Jedan sam jedinstven podvig napravio, doveo sam u emisiju Zaharovi talenti 4 voditelja. Vanju Bulića,
Isidoru Bjelicu, onda Leu Kiš i što je vodio, kako se zove pevač koji je dugo vodio... Tožavac. Ne, ne, onda dečje emisije kod vas. Minja Subota. Minja Subota, divan, jedan gospodin. I možete zamisliti, to je bila kao konferencija za štampu u doba hladnog rata. Svaki je za sebe mislio da je najbolji, tako da ja u toj emisiji nisam uspio da prozborim ni reč. Kad sam prozborio, jedna od njih mi je rekla, od tebe čovjek ne može da dođe do reči. Tako da završila emisija, onda sam shvatio da bi čovjek bio voditelj, mora biti najglavniji od svih. Ali kad metete četiri koji misle da su najglavniji, onda imate savršeni parlament. Svađa do svađe. Svađa do svađe. Vaše iskustvo kao TV voditelj, jer ste se osjećali tako? Pa ja sam, nisam se osjećao nikad, niti sam uopšte razmišljao o tome, ali evo, sjećam se, ako mogu da ispričam jednu, sa gromadom naše diplomatije i ocom Maricem, pravio sam emisiju, i oca Maric je napisao neku knjigu Bestidni seks, recimo. Doktor Jovan Maric, seksolog, ja ga više znam ko seksolog, nego ambasadora, misli, kad čuh i oca Jovan Dada. Ali kako ne, papa je video slonove, i sad on kaže, Vuč, ajmo da pomožemo knjigu, ajmo, kažem. I ovo se nisam razmišljao o emisiji, i dođem, knjiga ispred mene, ja kažem, dragi gledalci, vaš i moj gost i ja smo, pripadamo jednoj nesrećnoj generaciji koju su uskratili bili sve. A ne se mi verovati, uskratili su nam i seksualno vaspitanje. Kažem, vaš i moj gost imao sreću da ode na, kako se zove, medicinu, pa je od svojih profesora čuo mnogo što šta, a ja sam ostao sa moluk. Odlično, edukovali su me, sad ne smijem da kažem koje je strankinje, jer je ta ambasada uložila protest, mada je to zaista bilo tačno. Ali kažem, da mi je ova knjiga bila nekad, gde bi mi kraj bio. I ostavim knjigu i nastavimo priču. Posle dva meseca zove oca Maric i kaže, Vuče, štampari ne stižu da štampaju onoliko knjiga koliko se traže knjige. Eto, to je jedan dobar EPP. Samo jedno pitanje, molim u 20 sekundi vremena. Ukinu BK televiziju i kažu meni, dobro obavešteni izbori, idi na Artu televiziju, prenesi, tamo je Vuk, direktor televizije, vlasnik. Jeste li vi vlasnik? Ja znam da niste. To sam čuo da se priča. Pričalo se po Beogradu. Da, da, da. Ne, čuo sam da sam vlasnik Pastupa restorana, pa da sam vlasnik Lovca restorana, pa da imam 2-3 biznisa i da sam Art televizije. Ja sam samo gostovo i to sam radio 14 godina potpuno besplatno. Eto. A ja sam gostovo u posljednjoj emisiji. Jeste. Nikad posljednjoj, nemoj. Ne, u posljednjoj emisiji BK televizije. A, dobro. I u srednjoj emisiji koji inkvizicija za vreme gestapovaca, upala je grupa ljudi i rekla, emisija je završena, prekidajte. Uzeli su sve trake, uključujući i moji iz Moskve sa olimpijade. Tako da pojma nemam gde je moja traka kojom bi bio žalije. Šta ti je to bilo? Pokaži rukicama. Šta ti uzeli? Uzeli su mi jednu traku koja je bila ovoliko velika. Znaš, nemoj misliti da ja pokazujem neke druge stvari. Pokazujem kolika je bila traka. Inače, zbunio se mi do đavola. Ovoliko je bila traka. I onda, kažem ti, to je bila zaista posljednja emisija BK gde se proslavio ovaj moj prijatelj. Ali je zapravo se preproslavio na NS Plusu i toj emisiji sa Zaharom kad smo pričali Idi Aminu, tad ste vi meni rekli bit ćeš ti Larry King, jel tako? Da. I evo, ispostavilo se da si ne samo prevazišao njega ili on otišao u penziju, ti si još tu. Ja sam još tu. Ko drug Tito, imaću doživotni mandat. Pitaću vas nešto posle i o Brozu. Moram, to mi je omiljena tema. Međutim, više od Broza moje omiljene teme su Dalmatinke. I Zahar je voleo Dalmatinke, posebno Doris Dragović, za koju je komponovo Santa Maria della Salute. A ja sa uzbuđenjem čekam 9. novembar, kada u emisiju Tabloid dolazi Jelena Rozga. Jelena Rozga 11. novembra ima solistički koncert u Beogradu, a 21. novembra u Novom Sadu u Srpskom narodnom pozorištu. Pošto je Jelena Rozga moja velika slabost, da ne bih imao srčanih problema i problema sa ritmijim pritiskom, ja sam odlučio da intervju uradi koleginica Tanja Savović, a ja ću samo da gledam. Sam bi bila
Album Bižuterija se dobro prodaje i pesma Bižuterija se nekako izdvojila, hit je. U čemu je tajna te pesme? Nekako svi je vole. Ono jeste neki stereotip, ali bukvalno ono od 77 godina. Ne znam, ja mislim, osim što je stvarno dobru glazbu Tonči napisao, mislim da je tekst, mislim da je tekst bio presudan. Zbog onoga, ti si nadaren ko niko i zbog one zadnje rečenice, žena, majka, kraljica. Ja kad sam dobila taj tekst, meni je to bilo malo onako, žena, majka, previše mi je to bilo, kao, kako ću ja to... Imati ja težinu, da. Ja sam žena, nisam ni majka, nisam ni kraljica. Međutim, i bala sam se hoće li mi uopće publika povjerovati. Ali ispalo je fenomenalno, nismo ni mi očekivali da će Bižuterija napraviti tako ludilo. Evo, Bižuterija nekih 12 miliona pogleda na YouTube-u, što je stvarno nevjerovatna brojka. Da nisam za poželje, da neću zavjet, opirniti vezu i da sam takva malena, jedina jedna, do neba razmažena. Koliko je Jelena Rozga i da li jeste razmažena? Pa svi smo mi razmaženi, ali naravno kad se radi posao, kad se radi, onda nemaš ni vremena biti razmažen. Onda sam ja pravi profesionalac, ali kad dođem doma u svoj Split i kad su oko mene roditelji, moji dragi prijatelji, onda malo si dam onako, malo se opustim pa budem razmažena i onda mi tako svi paze i maze. Pomenula si malo prije 10 godina si bila u magazinu. E sad, koliko ti je nešto lakše, a koliko teže kada si sama? Koliko si, dok si bila u grupi, nekako možda bila malo više zaštićena, možda je tu bilo više ljudi pa si taj posao nekako raspoređivao na vas više? Pa je ovako, puno je više obaveza kad si solistica, ali je i nekako i slađe to sve skupa jer te uspjehe ne dijeliš, nego je taj tvoj uspjeh samo tvoj. Druga stvar je, imam tu sreću što sad mogu sama odlučivati koje ću pjesme pjevat. U magazinu nisam mogla, tako da u magazinu imaju pjesama koje sam otpjevala, ali nisu mi se svidjeli. Tako da sam te pjesme imala na koncertu, ja to neću pjevat. To nisam ja. Ovi moj zadnji album Bižuterija, to je album koji sam ja radila stvarno 2 godine, 2,5 godine. Radila sam pjesmu po pjesmu, ali nisam htjela da mi uopće na albumu se desi ni jedna pjesma koju ću ja preskočiti. Ja sam htjela da taj album bude od početka do kraja savršen. Medije, pored toga što interesuje ono što radiš, interesuje i taj neki privatni deo. Koliko ti te smeti, kako izlaziš sa time na kraj? Jer nije baš bilo puno nekih naslova koji su bili provokativni. Nekako ne daješ im povode previše. Ne pričam u svom privatnom životu. Ja želim da kad izađe nekakav naslov, intervju o meni, da se piše o mom poslu, o mojim pjesmama, o mojim nagradama, o mojim koncertima, a ne o mom privatnom životu. To nisam radila ovih 15 godina, zašto bi sad jednom počela pričati o tome. Taj dio nekako želim zadržati za sebe, a ja vam samo mogu reći da sam ja sretna i zadovoljna. Jele, jesi spremna? Vrime je. Jele. Da, 9. novembra nam dolazi ova mlada šarmantna dama na opšte zadovoljstvo muškog dela publike, naročito moje polovine voditelja, Jelena Rozga, kod nas u studio. A ja samo pre nego što pitam Tanju gde je bila, šta je radila majkom u svih tih godina, mislim, za koliko se baviš muzikom? Ili ima 20 godina? Sve kad se onako naniže. Osim onih kad si bila mala. Da, profesionalno od 96. 7. Pa dobro, nisam mnogo, pre 15. godine. Dobro, nećemo računati. I koliko albuma? 4? 4, da. 4 albuma. Da. Ti si to onako trčpa. Pa ja sam to onako kako mi je odgovaralo. Kako ti je odgovarala? Kako je, nije, kako da kažem, nije to ni lako snimiti, ni obezbediti, ni sve to skupa. Tako da, u principu,
Ja sam sve u svemu zadovoljna. Aha, pričat ćemo o igri, tako se zove najnoviji album. Samo da Ediju Dan Šlagort vrlo simpatične priče mi je ispričao u vezi sa onim vrlo šarmantnim. Evo ja pored dve dame u studiju moram da kažem izuzetno šarmantnim kanabetom. Zahara, kada ste zajedno uvek zaustavljaju, vas nešto i ne gledaju, ali Zahara, jel da, ne mogu da odale šarmu, jer znam da sarađujete vrlo tesno i putujete često na nastupu. Jeste, pa meni je prosto normalno da ja gledam. Važno da neko i mene pogleda. I ostali znam samo. A ti kažeš tu sam iz Zahara ne možeš. Ja ne kažem, dođe to sve na svoje. Ali naravno, on je čovjek koga ljudi jednostavno ne mogu da ne zapamte i da se ne sećaju, tako da imamo puno tih nekih događaja. Jeste, sad smo bili, da, bili smo u Bijeljini, imali smo jednu lepu zabavu i koncert i gostovanje i naravno na granici, eto, moram da kažem da imamo i tu granicu, nažalost. A šta ćemo to da? Jeste, da bi isprečili one proceduralne, da ne kažem budalaštine, ali stvarno oduzme puno vremena, nailazi čovjek sa jabukama, i kaže, Zahare, i ovo i ono, i onda svi izađu i naravno mi dobijemo jabuke i prođemo granicu. Jabuke su bile fenomenalne. Pa kažem ja, vidiš, svi vide Zahara, njegovu šarmu na dole. Mi smo također isto poznati kao neko ko voli da se šali, da ne bude krut i da samo otpeva, pa nešto razmišljam i playback i uvek ne dozvoli to što smo na koncertu radili. Lepše opuštenje. Nema baš te energije. Jeste. Evo, sada smo otkrili da se Tanja profesionalno bavi muzikom već 15. godina, ali samo profesionalno. Još kad je bila mala... Da, ima simpatije novih spomenara, eto, odmah da kažem. Eto, vidiš. Imam šansu da joj to kažemo. Eto, vidiš. Ali je imala simpatiju i komšije u Bečeju kada se rodila i propevala od malih nogu, pa onda znanje i manje, pa muzički tobogan, pa i Ilca Damović i Kaduja i tako, svi ste se negde... Pa baš sam sa mnogima radila i kao dete, dok sam prolazila taj put, a i sad kad sam... Počeo profesor da se bavim, ne znam, Bata Kovač, Vojaralica, Vlatko Stefanovski. Ja sam ponosna na te svoje saradnje. Da li su ovo tvoji prvi koraci kada je profesionalno bavljanje muzikom u pitanju? Evo sad ću te podsjetiti na arhivski snimak televizije Novi Sad i moram da ti kažem da je komentar u redakciji bio Tanja se uopšte ne menja. Ja. Kao jao vidi Čika Duje što je bio mlad, jao vidi i Jocu, ali Tanja ti se držiš. Pošto li je? Ajde kaži nam, ovo je Studio N, 90 koja godina? To ja mislim 96. Jel, kako sam mlada i loša našminkana. A dobro. 96. Ja mislim da je ovo godina. A vidi se da sam mlađa ipak. Ali čekaj, ovo je tvoja prirodna kosa, je li tako, ubijena? Da. I ti si dugo furala taj fazon na početku, nisi se ono finirala na ravne. To i sad mi se desi, da. Da je samo pustiš. Da, da. To je 96. Još je i oca vodio Big Band. Ovo je bilo, ne znam se koji je bio povod, kolažnog tipa je bilo, bilo je više različitih izvođača koji su pevali svako svoju pesmu. Meni je tad verovatno, ne verovatno, nego mi tada izašao prvi CD sa tom obradom. Dobro. To je Josipa Lisa, Zvijedu nam ljubi nebo. Lepo je, intervalim ja. Ja, vidi, pa nisam loša ni obučena. Pa nisi, dobro. Zvara, mislim, može čak i danas. Ko čemu izgleda, ali lepo zvučiš. Ali vidi, a to drugi se podrazume. Lepo, meni se to podrazume. E, ali znaš što hoću da te pitam posle toliko? Zvini sam, jako mi je drago što je novosadski Big Band obnovljen i što naš grad Novi Sad ima jedan Big Band. Mislim da je to važno za jedan, za svaki grad koji drži do sebe. Jeste. A Josipa Lisac, gde Dunav ljubi nebo, zašto baš to? Eto, posle toliko godina te pitam, zašto baš nisi volela tu pesmu? Pa i volela sam, ali da ti pravo kažem, kod mene su mnoge stvari išle, sticajem okolnosti, da ne kažem neplanski. To mi je predložio producent, baš konkretno tu pesmu i još sam rekla, okej. I kad sam je otpevala, onda smo shvatili da smo napravili dobar potez. 97. godine je nekako ipak prekretnica u tvojoj karijeri, moram reći, pesma koju ja obožavam. I sto puta kad mi dođeš u emisiju, da, ja činim sve. Pobedila tada na Budvanskom festivalu, jednom prilikom se mi otkrila da zaista nisi očekivala i to je bilo onako, za Tanju je to bilo veliko iznenađenje i nakon toga nekako krećeš. I evo dok uživam u ovo gde Dunav ljubi nebo, ja ću te pitati za igru, pesme koje sam već nekoliko meseci, koliko je prošlo? Pa nije nekoliko meseci, boga mi Nataša godinu. Jel ima, ne moguće? Pa mislim katastrofa kako prolazi, čega god se dotaknemo. Znači, bolje da ne računamo. A sad već je to stari CD. Sad već ima, jel da? Sad je vreme za novi onda. Godinu, pa vreme, da. Dobro, zapamtim, to je da kažemo, znaš kako kažu ovi iz naše branše, mislim tvoje, hit.
pamtim i ljubavna, da, te dve su onako baš su se, što bi se reklo, izdvojile, publika ih je odebrala, ali mislim da mogu da idu barabar sa ja činim sve, odnosno, ne mislim, nego mi mnogi tako prokomentarišu. Dobro. I to i jako mi je drago. Mislim, ja kad bi imala još dve pesme kao što, takvog uspeha i težine kao što ja činim sve koje je overilo ovih 15 godina, Bože me prosti. Jo, ajde, opet da ne brojimo. To je velika stvar. Evo, Tanja Banjanin, jesi ti dodala Pejić na prezime Banjanin? Jesam, jesam, da. Znači, Tanja Banjanin Pejić. Da, izvineš, Tanja Banjanin Pejić sam kao pomoćnik pokrajinskog sekretara, a kao pevačica sam samo Tanja Banjanin. Samo Tanja Banjanin. Jer mi je malo pretencijozno dva prezimena za pevačicu. Mislim, dobro, to je sad već posebna priča. Inače, nisam ni pristalica dva prezimena, ali sticajem okolnosti da tako ispalo. Sve u svemu, kao pevačica sam samo Banjanin. A kada stigneš da se baviš omiljenim tvojim zanimanjem, da odvajaš decu od kompjuterskih igrica? Samo ne znam stvarno gde to... A, misliš... Pošto ja znam da smo jednom pričali, sada nikako ne možeš da vole kompjuter i Staša i Novak i mislim to se naravno sa to ne možeš da... Mogu ti reći da nisu oni tako meni loši. Ne? Ne. Slušaju te. Jest, dobri si. A muziku tvoju slušaju? S vremena na vreme. Imaju faze. Pa pazi, ja ne slušam svoju muziku, jako retko, tako onda nije ni čudo što deca, ali sam primetila na ovog, on je mali, ima 3,5 godine, on kao, eno Tanja Banjanin, kao da je to neko... Neko treće. Da, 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 u trećem licu govori, a pri tome znam da misli na mene. Ajde da sad svi zajedno, pa i Staša i Novak uživaju u tvojoj muzici, ovako izgleda Tanjin disk koji je sad već star. Vreme je za nove pesme, samo sam citirala. Sama na ulici, šala na stranu, Sama na ulici, to smo odebrali. Aha, playback. Playback. A dobro, to može. A kasnije ćemo o spotu. Može? Može. Ajde, Sama na ulici, Tanja Banjanin i uživamo njenu pesmu. Samo jedan dan bio je dovoljan da znam da od sutra više pored tebe ne spavam. Zoveš me, al ne čujem ti glas. Otvori oči, kasno je za nas. Kao domine, srušilo se sve za tren. Jednom i za uvek, ovaj krug je zatvoren. Zoveš me, kada nećeš razumeti, ja imam.
sama na ulici. Tanja Vanjanin me nešto pitala za kokošiju pameti, kokošije pamćenje. Mislim da sam dobro rekao, nadam se da nisam lupio ko Maksim po diviziji. Kad kažem kokošije pamćenje, to ono da zaborave ljudi šta ste radili, pogotovo u Srbiji, zaborave ljudi. Ja sam dobro rekao kokošiju pamet, kokošije pamćenje. U Srbiji ljudi ne zaboravljaju. Ja mislim postoji kokošije slepilo. Aha, a pamćenje, kokošija pamet. Ko je pametan, taj ne pamti ništa. Jel tako? A kako nastaje kokošije slepilo? Kad vidi čovjek Tanju Banjanin, kao da je u sunce pogledao i oslepi. Kokošije slepilo nastaje kad hoćeš da napraviš paprikaš od pileta i osjećaš kokoški glavu, tog trenutka oslepi. Oslepi. Strašno. Hoću da vas pitam jednu stvar, kada su vas pitali kakve veze, ja vas jako cenim kao menadžera i bio sam gost u vašem zoološkom vrtu nekoliko puta, kakve veze ima umetnost i vođenje zoološkog vrta? Pošto ste vi umetnik i magistar i to, ne hvalite se time. Šta ste vi rekli novinarima? Vi ste, mogu ja da citiram? Može. Vi ste novinarima rekli, što niste pitali Broza, kakve veze ima Šloseraj i vođenje države? Kraj citata. Jeste, jeste. A onda sam posle našao, to pitanje bilo neugodno, svi su mi novinari postavili, uglavnom svi ovi malo prizemniji, to su mi postavljali. A onda sam našao da je Alfred Brem najprevođeniji pisac svih vremena, nije bio uopšte prirodnjak, nego je bio arhitekta. Znači, prošao je ceo svet, znači onaj Brem koji svaka porodica ima uglavnom, i ja sam se oduševio i onda mi je bilo, mnogo mi je laknulo, a on je bio direktor jednog nemačkog zoološkog vrta i onda su ga smenili tako opet na neki prirodnjaci, na neki nečasan način. Postao je direktor, ja mislim, akvarijuma nekog u Berlinu i posle toga je brzo umro. Evo, pričaj život od naših pretplatnika. Čovjek redovno plaća pretplatu. Vozim se u taksiju. Kaže Filipoviću, ko su ti gosti? Kaže Milutin Popović Zahar. Jao, što je pametan čovjek, što je zabavan čovjek. I čovjek uopšte pojma nema jedan podatak, Zahare. Da ste vi magistar međunarodnog prava. Pada je čovjek s kojom mogu da me ubije danas kad me vozi na snimanje tabloida. Još sam akademik i potpredsjednik Akademije inovativnih umetnosti. Zatim sam dobio povelju Ruske akademije nauka, jedini od Srba u istoriji, za najlepši koncert klasične muzike sa kojim je otvorena olimpijada u Moskvi. Pošto ovaj blok, mi smo se fino da voditelji ne upadaju reći jedno drugome, kako ste to lepo pisali s onom emisijom s Vanjom Bulić i Leo Kiš, mi smo se fino ovako podijelili, nije baš kao hladni rat blokovski, istok i zapad, da dobro postoje punktovi. Želim da bacim lopticu kao onom punktu, jer drugarica Nataša Ilić Jovanović jako dobro hvata loptica, ali recite mi, ovaj gospodin Edi, Tanja Banjanin ima veze sa vama, ali je zgodna, lepa žena i uživali ste u njenoj pesmi, složili ste se, dobra pevačica i super izgleda. Ovaj gospodin Edi ima sa vama, vi recite deo vaše priče u 30 sekundi, pa Nataša Ilić preuzima lopticu. Teško u 30 sekundi. Pa mora. On će pevati jednu prelepu pesmu, to je posljednji, nadam se, i možda najveći hit Zaharov i naravno njegov. To je pesma Aleksandra Lesa Ivanovića, kultna pesma Kari Šabanovi. A ja sam nagovorio, u stvari, Milutina, tad Milutin uzeće mane i poče da komponuje i nastade lepa pesma koju ćemo vjerovatno čuti. Čovek nije slučajno, dobra loptica Ilić? Odlična loptica, evo preuzimam, odlično si je bacio. Sada će Edi da nastavi priču, ja ću samo da se za gospodina Zahara, kog obožavam i bio mi je više puta u gostima, u emisiji naravno, je doživao jedan od najvećih uspeha u Njujorku, Madison Square Garden je u pitanju, kada su ga njujorski mediji prozvali Talking Violin, violina koja govore, smo pravo gospodine Zahar. Tako je. Eto. Evo, Edi će sada samo da nam se nadoveže na ovu priču i da kažemo šta ste vi to lepo uradili. Pa eto, na njihovu ideju i, ajde, verovatno zbog naših intenzivnih druženja na tim zabavama, putovanjima, koncertima. Zahar mi je u svoj jednom trenutku je on predložio da ja to otpevam, mada on nije čovjek koji nije sarađivao sa nama. On je nam uradio 2005. godine jedan dobar album. Međutim, hteo je ovog puta da samo ja otpevam tu pesmu, jer je nekako uklapao sam se u nešto što je on video. Ja sam to baš se potrudio da svojski uradim.
I dopalo mi se i pa čuće publika jeste tako. Tako je, može gospodin Zakra da se Edi Miduševiću pridruži na sceni. I samo ćemo još da kažemo za one koji ne znaju, kada smo već kod magistrature gospodina Zahara, kada su pravne nauke u pitanju, Tanja je isto pravnik. Da, tu smo kolege. Tako je, tu su kolege, tako je. Hajde da čujemo pesmu pod nazivom. Pesma se zove Kari Šabana, ali ništa nije znači tu, to su u stvari karuce. Ništa nije bezobrazno. Ne, naravno, jer neki tumače to malo drugačije. Zato je vjerojatno muškarac i otpeo. A evo dobro, dakle, gospodin Zahar, Edi Miduševiću, slušamo pesmu i uživamo. Sjećanje me lakom tugom ovi, večer slazi i miriše lipa, kroz sumrak se čuje konjska škripa, s puta idu kari šabanovi, kroz sumrak se čuje konjska škripa, s puta idu kari šabanovi, za u duho sad zvukove lovi. Nama pipa, davno više ne čuje se škripa, niti idu kari šabanovi, zavu duho sad zvukove lovi, zavu toko daljinama pipa, davno više ne čuje se škripa, niti idu kari šabanovi. Otrčimo k njima i kari nas vrate srećne kući i sivi nam gradom truckajući opređenim šapću drumovima i sivi nam gradom truckajući opređenim šapću drumovima zavu duho sad zvukove lovi zavu doko daljinama pipa, davno više ne čuje se škripa, niti idu kari šabanovi, zavu duho sad zvukove lovi, zavu doko daljinama pipa, davno više ne čuje se škripa, niti idu kari šabanovi. Hvala lepo.
Stvarno je divna pesma, uživali su i gledaoci emisije Tabloid kod Nataša i Saša ovog nedeljnog popodneva, a evo, sećam se tog divnog koncerta, Ed, još jednom u maju mesec je bio, tako, Dom sindikata u Beogradu, i hoću Tanju da pitam, zašto ne koncert u tako nekoj dvorani kao što je Dom sindikata ili neki u Novom Sadu? Imala si brojne nastupe, već smo pričali o tim mukama sa menadžerima i tako, ali nisi do sada imala neki, da kažem, koncert veći? Pa nisam imala kod nas. Meni je ta, kako da kažem, doživjela sam to iskustvo u Belorusiji kad sam bila, tako da... Sveslavenski bazar ili tako, dobro. Jeste, 20.000 ljudi, tako da sam tu negde namirena, ali moram priznati da mi je, recimo, žao što sad nisam u ovom periodu posle ovog CD-a, i bila sam sigurna da će to izvesti, međutim, eto, nisam. Pa očigledno nisam dovoljno bila zacrtala. I moram priznati da je uvek taj nedostatak vremena, fali mi vremena. A ja za taj podatak znam, zato sam ti pitala, znala sam da si želela i planirala, međutim to se nije desilo. Ja ti želim neki koncert u bliskoj budućnosti i da napuniš neku halu. Da, čujem, ne, pa mnogi mi žele. Ali znaš što se radujem, da si nam ispričala da se muzikom baviš iz hobija, i to mi je drago zato što očito to se vidi i osjeća, tako sam je nekako opuštenija. Da, to definitivno. Mislim, u principu ja sam uvek htela da ja to radim onako kako ja hoću, onako kako ja to mislim, a da se to svima svidi, i neću ja da kompromisa i neću i ono, a vrlo je teško tako izgurati stvari do kraja, a ovako sam to ipak postigla. Srećno, Tanja, u budućnosti. Edi, tebi također. Ja mogu samo da je postavitim da to uradiš to pre, zato što znam da ona mnogo toga lepo peva, znači, i da ne vezuje koncert za disk. Pa je ta, to ste upravo. Veruj mi, zato što je to, ti prosto pevaš žanrovski, da ne kažem, i pop i rock, i onako, baš onako, i naše, i strano, i priušti to. Ono što sigurno je da ćemo mi biti u prvim redovima, dakle, hvala mojim gostima. Što bi Zaha rekao, gospodin Bojović, što prolazi emisija kao da je trajala 2 minuta. Ako je tako bilo i našim gledalcima, ja to nekako sad uvijek volim da kažem, onda smo postigli cilj. Znači, proletelo je, za tren oka, a mi se vidimo već naredne nedelje u isto vreme. Jesi, za kraj ćemo uživati u prelepoj Tanji Banjanin. Nego šta, upamtim Tanja Banjanin za kraj. Još pa volim tu pesmu. Ja volim ono što bi Gabi Novak rekla, pamtim samo sretne dane. Pamtim samo lepe trenutke i pamtit ću ovu emisiju po pozitivnoj energiji. Hvala ekipi na realizaciji i današnje emisije. Vidimo se za 7 dana. Prijatno. Doviđenja. Sećam se ulice i kiše koja počinje. Još čujem korake. Još kao da je živo sve. Dugo sam stajala kad leđa si okrenuo. Znala sam šta je to. Nebo se srušilo. Just see your hand, oh, it's not
htjela sam šta je to. Nebo se srušilo.